Mennä palli. Oh, vitika. Desidino, de Vito sa pošto. Ajde to me. Pola ja sam nova, ali te trebam kupio je za tebe jedan. Pa niko sam da kupiš multimilionerske auta, a ne smeće. Vidi ovo, bumperi iz 1950-ih. Otraga ni nema gove. To je bilo na budžetu. Vidi još ovo ima rupu. To je ovo John F. Kennedy je bio. A to je bilo na budžetu, nisi joj dovoljno para. Nakon onog zadnjeg hajsta što smo napravili. A dobro, ali ima si više nego za ovo se neće. Pa ona baba vozi bolji auto. A bilo je to na budžetu. Nisam ja niš mogu napraviti. Jo, nisam ajde ga nagraj da vidim šta ima. Ajde. I ja, Dino. Kako su ovo rani? Čekaj, nisam šušao da sta mi. Tako. Is, šta da izaberemo? Jupa tu ima zanimljive. Jupa njega možeš da smuzi. Ovi točkići su veliki. Ovo. To je već za nešta. Bumperi. Počnice naravno najjače. Pa ovaj boost. Ajmo ovo. Znam što je boost, ja nemam para za ovaj boost. Nemaš para. Koji bumperi. Ajmo ovo. Engine, aha, kraja. Exhaust. Ne da ću to ostaviti. Bodywork. Ovo je brutalno. Horn. Daj mi ovo je trak. Engine najjače. Šta je ovo, bog? Ovo kovlak ima, ovo gore. Exhaust. Livery. Ostan komada. Realno ovo je najjači hud. Ne kupimo bojna svjetla, brate. Ime. Ajmo ime. De Vito Lover. De Vito Lover. Boje. Ajmo mate prva. Ma naći. Secondary. Au. Ju, vidi kako mogu bojati. Pa idemo ovdje. Moje auto je sada vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Mišljiv najjači, turbo najjači. Vrtik! Ovo govno može skakat! Ju. I koliko to košta? Može. A puno nadam se. Ove kotače neće met majkima, ovi se odliče. Ovo sranje ima prozore. Kaj ima? Mu šta je pištolj na ovo govno. Ma ja tu još uvijek radim boje. Ti na bojama? Ja gledam ove pištolje, ti imaš staviti pištolje na auto. Još te to što je para, ne, znaš kako bi stavio pištolje. A ne, ovo su granate launchere, da je machine gun, to bi bilo bolje. Ja što mogu radio. Neću sjelat, idemo, najbolji transmission. Ma prodaj ga, prodaj. Turbo. Opa, pa vertical, ovo ima vertical jump. A, davaj. Wheel type. Kotačno su loši, moram reći. Ti gotovo. Ma sad ću ja. Idemo limo, weapons, remo weapon. Opa, ja te neka šaka vodi. A, mi šuker. Ma ja sam mu za onu boxe koralicu. Proximity mine. Daj mi EMP. E, to mi ne znam ni šta to, ne znam kako se koriste iskra. Nemam pojma, ali vidjet ću. To je to. Ovo je auto zanimljiv i povlačim što sam rekao. Ovo je to, to mi je smeće. Ja izlazim. Ajde, koliko tebi treba. Ti već si gotovo. Joo, Dino, kakav ti to auto? Pa vidi nešto liči, tvoj izgleda ko onaj, oni skinovi iz Fortnite-a iz 4-2 sezone, mislim, jedan.
A šta, ja tu ja neki kemeti grenade launcher, ja vam prava kao da ja tu upalim. O, gledaj se toga. Koj? Opa! To opa! Nije ništa napravi. Još jedan tu šoke. Još ti mo- još moramo skakati. Isti, kupio onaj boost. Da vidi kaj se napravi u autobok, da gledaj, nema pol auta. Da ga pogledaj. Policija me lubi. Alo! Skoro si me ubio. Kaj sam te ubio? Vidi ove, vidi kao. Isu se kakav. Čekaj, kaj sam napravio. Daj vidi ovaj auto. Ne, nemoj ga ubit. Da, jesi glup. A vidi kako, vidi kakav je, vidi ovo. Dakle, da iskoristi mi MP. Daj ne ubit ćeš, mi imam jedan HP. Ojde, ojde. Ubio sam te. Da vidimo taj tvoj auto. Malo da ga vidimo. Malo mog auta. Ti imaš ORM. Ovdje. A to mene policija pa što imamo. Šta vam zvetlo? Ne kameru. Ajmo Murija, ubite ga. Ne vidim kameru. To, to, to. Gle Murija ti se skrivao iz ovom kotača. A, umriću. To da odbor, sam ti daj. Jo. Ja otišao u svoj šok. Šta mogu bacit mine, bok te? Pa no. Vidim, to. Što se vidite kja stanu na? Aj, dođemo u tvoj. Šta? A, usporio sam orijake. Kako si ti bacio taj EMP, bok? Pa gdje smo prvi to. Da. Mislim da ti ode vrata. Šta? Otišlo si ti vrata. Kako pucao? Če, ajde sam malo, dođe vam, dođe vam. Kako pucam ove granate? Hoće ga spržim malo, a? Ne. Ja sam je policija, bro. Ajde, pozi. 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 Da je dao moj auto, bog te. Zagrao smo se sve zamijenili za auto. Ne znam. Uzmi si se nazad. Šukao sam se. Znači policija im, im pounda tamo. Zašto mi je odvalio vrata, alo? Ja sam te rekao. Zašto mi je vrata odvalio? Joj, da je policija mi ukrala auto. Ajmo po njega, bok. A jedni čak. Ajmo po njega, dolazi ovamo. Čekaj da dođem dolje. Evo me. Leti, leti. Bok te mazi. Gdje si se spona? U tri pama. Jesi na auto tu gore ti lozi. Ha? Duhu sam. Aj, od ponovo će me još ubit. A kak si pa? Jesi ušao? Jesam, jesam, aj bozi, bozi. Stavio se ja marker. Okay, jo, Porsche 911. Ovdje je Porsche. Vidite ga ti ne... Ej, vidi ga preskućni Tom. Vidi ga preskućni Tom. Gdje si brate? Si živ? Opa! Mislim da nije živ. Mislim da je ušao. A ja Adam. A dobro. A tako i nakon mu život bio za kurac. Moja krivnja. Opa, vidi motorista, ode motorista. Op! A ja. Čekaj, treba nam zalet. Ja sam se sam stvorio. A šta platit ću ja pare? I zake sam sad tu došao? Da ti platiš i... Da. Ajde isprobam ovaj šuker što ja imam. Čekaj! Mene su zatvorili. Ajde tu, eto. Ajde tu, vidio. Trebaš izaći van. E, imaš tu lijevo ljuda, imaš tu lijevo ljuda, ajde. Di? Ovo gledaj. Devo ti. Meni svjetlo opalja. Vedamo na ove tu, na ovog tu bucu. Kaj si ti napravio?
Ja sam prošao kroz njega. Ja prolazim kroz njega. Ma ja šokam ljude. Evo bacit ću im minu ovdje. Opa. Ja ću njih bacit. Super, lupio sam si u rubnik. Opa! Ajmo u sami centar grada. Pa već jesmo za ne. To je baš centar. Ajde prati mene. Ajmo Bog te stavi 5 zvijezdica na nas. Neki bajkeraši me pucaj. Ovo vidi ovog šta je letio. Još ne istudira, brat. Iskoristio sam te mine na te bajkeraše, lute. To sam ti odi na te mine. A? Gledaš kad to stisnem, meni auto prestane raditi. Pa znam. I onda opet počne. Pa znam. Koliko se to ubigo? Na dva kutača bio. Ja tebe bar mogu dić sa mojim autom. Ja kad se sudarim u tebe, ja sam sebe digao. Ti ga motorist, u pola jede, opa. Znate, ja sam napred dva puta 360. Vidi ovo, vidi ga kako će ga dići. Opa, opa. Meni kontroler vibrira ako moja stara. Vidio da je targirano. Jadam, gledam na auto. Da vidi. Da vidi, Bog te maže, ne jedno gurat. Meni nije ništa auto. On je auto čitao. Čekaj, ale, ne me pucat. Ne, pusti me. Uči ovaj auto. Da vidi naš liči. Da vidi. Meni je normalan auto. Normalan, Bog te mi nije palančinka. Koliko ovi auto lepe, reka, ne vidim. Ne sam igrat nema na zaštini. Još uvijek gluva motor, ovdje on. Evo ja sam sam sebe. Ja sam ti stavio. Mene si isto sjebao. Ja sam sam. Ja sam sam sebe, ljudi. Juh, ovo sam poletio. Ovdje je policija, ovdje svi. Niko ne siguran. Gdje ima ove, kak se zove? Ove, koji hode. Ljude. Možemo na plažu mi komodno sve natići, tam ga bagazimo ljude. Ode, ove. Ovo će umjeri to struje. E, znaš šta? Opa, ode. O, kak si umro. Zato što sam pucane mrtve bombe u mene. Imam glupo otvorena vrata. I ne znam gdje mi je auto. Nema tu ljudi. Šta ćemo sad? A ne znam. Baš pita se... A ja znam. Šta se dogodi ako se misli... Juh, ovo je krenuo već. Evo je Dino. Kupa, vanila je malo pala. Mene još glava boli. Mislim da vanila tu dole spava. Dosta je više posla. Pa pala je na moju šarmu. Ma mene tu neš glava boje, ne mogu ja više. Ju vidi moje, tetu, vidiš, vidi. Uža teta me pitala za ples. Vidi. U vidi tetu, dođi, tetu, vidi tetu. Evo, ja sam se napio. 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 Evo, ja sam se napio.
sutra.